Треба ж та буде, буде. Постадох, да бих нестав. Ево, нестадох, да бих постав. Puni meseče, lep si. Puni meseče, lep si u vrućoj snazi zvezda. Kad ću te srušiti? Kad ću te jezikom po vatri liznuti? Kad ću te u ruke dočekati? Kad ću te ja srušiti? Ja sam srušio 20 ljubavi. Ja sam rušio ljubavi u gradu i na selu. Ja sam rušio ljubavi. Ja sam rušio ljubavi. Ja sam rušio ljubavi na malom divljem bregu. Niko nije hteo da mi oprosti. Evo me meseče sad pred tobom. Pred vrućom snagom zvezda, pred tobom. Meseče, pitanje prosto. Svi predeli hladni, sva lovišta prazna. Pa gde ćeš me sad? Pa gde ćeš me sad učiniti robom?